Ja ću da napravim onda još jednu kafu, samo da vidim u garderoberu šta ću, nemam džakove. A treba mi 10 džaka, najmanje. 500. Hoćeš da mi se sklo... Dala ti ja nje za njega 500 i ja ti... Nemoj da prolaziš kroz mene sledeći put, jasno? Ćao. Ćao. Ćao, pozdrav i Andreja, reći čao Andrej. Andrej mi je brat bilo. Brat. Andrej, bojam se mu braća. Aha. Sam rekla, niti da mi se nemoj vas braća. Ti danas kojim pevaš pesme, a? Ko mi je? Vidjela sam na koga si ti gledala. Nije, apsolutno. Što se namirisao, a? Pa namirisao, sredio sam hotel. A tako je lijep, kuća, atmosfera. A, moram to da vidim ja posle. Nismo Zagreb, ajde. Što ti Zagreb, kad si odvrat? Nisam vidio kako sam Zlatka. Vidi. Zagrline, dođi putem, kuda idem, kukavim, pa da sam. Ja se izvinjavam. Ajde. Aha, izvinjavam. Izvini, slađo. Ajde, prođi. Pa pošto sam tamo. Bilo je milo. Ajde. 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 Dogovorit ćete u džaku. Može. Ajde, isprovoj. Zagljio sam, samo da bi pokrenuo. Užas.